Dragi prijatelji, dobrodošli u ovaj video u kome ću vam ispričati 10 najvažnijih stvari zašto je život u Engleskoj bolji nego na Balkanu ili u Srbiji ili možda bilo gde u Evropi. Na ovu temu me je podstaklo najnovije dešavanje i izveštaj koji stižu svakodnevno da na francuskoj granici kod La Manša na prelazu gde je najuži kanal prelaza preko mora, čeka hiljade i hiljade i hiljade ljudi da ilegalno pređe granicu i da uđe u Veliku Britaniju. I to traje već godinama, međutim sada je to stvarno strašno, jer juče je izašao najnoviji podatak da u jednom gradu, ne u Kalasu, u nekom manjem gradu na francuskoj obali, čeka 6000, ne ljudi, nego 6000 ima malih šatora, gdje su smešteni više njih u jednom šatoru, znači 6000 šatora, možda zamislite koliko to ljudi možda bude, jer tu postoji žene sa decom. I uglavnom, kažu 90% njih su mladi od 25 do 30 godina koji žele da pređu u Veliku Britaniju zbog toga što smatraju da je ovde život bolji. Mnogo ih ima iz Albanije, ne sa Kosova, nego iz Albanije, koji dolaze ovde i juče sam čitala jedan izveštaj gde je jedna novinarka otišla i razgovarala sa ljudima koji su ilegalno dolazili u Veliku Britaniju i radili po 5-6 meseci ili godinu dana, zaradili novac i vraćali se dole u svoju zemlju i koji su ilegalno bilo preko nekom plaćali da pređu Lamaš da im preveze ili su sami ilegalno, besplatno, ulazili u neki kamion i tako dolazili u Veliku Britaniju. Oni kažu da bi Albanci, znači koji su bili, koji ovde su radili pa su se vratili, mada kažu mnogo ih ima i još uvek, naravno, koji još uvek ovde rade ilegalno. I ako mene pitate, ja prosto ne znam gde su ti poslovi ilegalno. Nikad nisam čula, naravno, da postoje čim ti ljudi rade ilegalno. Međutim, nikada nisam videla i bila u prilici da vidim gde su ti ljudi koji ilegalno rade u Velikoj Britaniji. Znači, sve u svemu, kaže se da je život u Velikoj Britaniji mnogo lep, pa da, evo, počnemo sa tim 10 najvažnijih razloga zašto je ovde život lep i zašto ovde svi hoće da dođu. Eto. A ne samo da iz Evrope dolaze i iz Azije, iz drugih siromašnih zemalja, iz Afrike, Irana, Iraka i tako dalje, dolaze i iz drugih zemalja. Međutim, mnogo je teško ući u Veliku Britaniju, prvo zato što je odvojena morem, zato što je ostrvo, a drugo zato što je mnogo teško dobiti vizu, bilo turističku, bilo koju drugu vizu, jel? Može se dobiti, naravno, ako se konkuriše za posao legalno. E sada ovako, znači prvi razlog je zapošljavanje. Posla stvarno ima i ne samo sada da ima posla, uvek ima ovde i čovek može da nađe bilo koju vrstu poslova, razumete? Ili ako je fakultetski obrazovan i ne može da nađe posao u svojoj struci, postoji mogućnost da radi neke poslove koji nisu u njegovoj struci, ali su približno tome i da može da zaradi. Oplatit ćemo kasnije, ali ovde o zapošljavanju. Znači, posla ima. Međutim, ono što ovde nije karakteristično i što se ne dešava kao što se dešava u Evropi. Ja sam čula da u Nemačkoj ljudi rade po 2-3 posla, u Austriji po 2-3 posla. Ovdje se radi samo jedan posao i ja ne znam da li neko može da radi više poslova i da li postoje takvi ljudi, verovatno da, ali eto, opet nisam bila u prilici da vidim i upoznam ljude koji rade ovdje 2 posla. Za jedan dan, mislim, 2 posla, jel? Znači, zapošljavanje posla ima i uvek je bilo i svako može da nađe posao. Pod broj 2. Pravo građana je ovde za sve isto. Znači, zakon postoji i pravo imaju svi isto, bez obzira odakle su došli, u smislu ako su državljani. Govorimo građanima Velike Britanije, znači onima koji imaju pasoš, koji su dobili državljanstvo. Bez obzira odakle su došli, da li smo mi došli iz Srbije, da li su došli ljudi iz Hrvatske ili Crne Gore, Makedonije, ako imaju ovdje državljanstvo, imaju pravo na rad i svi imaju ista prava. Znači, zakon važi za sve i ne postoji veza u smislu sada ja sam član neke stranke pa ću da se zaposlim, onaj ko nije član neke stranke ne može se zaposliti. Znači, apsolutno to ne postoji. Ne postoji ja sam crn, ja sam beo, ja sam ovaj ili onaj. Znači, svi mogu da
imaju ista prava za bilo šta. Pod broj 3, besplatno zdravstveno osiguranje. Znači, ovde je stvarno zdravstvo besplatno, od uvek je besplatno i svi imaju ista prava na lečenje. Deca, odrasli, mladi, stari, besplatno je i nekada se čeka malo duže da se dođe na neki pregled, recimo na ultrazvuk ili tako, ali opet može da se sačeka i može da se ode do najboljeg doktora, znači zdravstvo je besplatno. Takođe, za sve preko 60 godina zdravstvo je još više besplatno jer ne moraju da plaćaju ni participaciju na recepte koje iznosi oko 8 funti po receptu, tako da uopšte ne moraju da plaćaju preko 60 godina žene i muškarci. I svi imaju pravo na zdravstvo. Znači, zdravstvo besplatno, svako ima pravo na svog doktora i doktor vodi računa o njemu, zove da izmeri pritisak, prepiše lekove na određene kontrole. Mnoge kontrole, recimo za karcinom dojke, za karcinom debelog creva, za razne ženske bolesti, žene se pozivaju na određene preglede za te stvari na određeno vreme, otprilike na 3 godine, takođe i muškarci za svoje preglede, šta oni treba da se pregledaju. Ono što je takođe mnogo važno, to je besplatno školovanje. Znači, ovde svako ima pravo da besplatno se školuje do fakulteta. Fakulteti se ovde plaćaju i svako može da plati fakultet zato što može da uzme kredit od države i sada neko će reći zadužuje se, međutim, on te taj novac vraća kada završi fakultet i kada počne da radi. To su mnogo mala sredstva koja vraća na godišnjem nivou ili na mesečnom nivou jer se prosto i ne oseti. I to su uglavnom ti krediti u stvari koji se daju na godišnjem nivou svake godine, znači dok se studira, bez kamate i koriste ih mnogi i vrlo su popularni i znači svako ima pravo da studira, da roditelji ne moraju da brinu uopšte o deci ako žele da studiraju, odakle im novac. Sve im je plaćeno, znači deca dobiju pare, znači mladi, za studiranje. Peta stvar, mogućnosti za život su stvarno neograničene. Neko dok radi, ako nije zadovoljan sa onim što radi i svoj posao, ako želi više da se školuje, bez obzira na godine života, da li imate 40, 50, 60 ili 70 ili 30, nije bitno, imate pravo na školovanje i to besplatno. I svako ko radi može da se školuje, studira od kuće, preko interneta, sada trenutno to traje i ranije uvek bilo. Znači, to su u večernjim časovima škole, bez obzira da li su srednje škole, fakulteti, svako ima pravo na dodatno školovanje i tako da neko ko je završio jedan fakultet, ako želi da završi drugi fakultet dok radi neki posao, on može da studira. Znači, to je fantastično da je školstvo u tom smislu besplatno, ali i mogućnosti su neograničene za decu, za poslove. Neko ovde može da se obogati za jedan dan. To su stvarno nemoguće stvari. Kroz jedan posao, zavisi od poslova, ovde advokati zarađuju neki po milion funti dnevno. Ako recimo na taj način sačuvaju takse bogatašima, bogatih stvarno mnogo ima, pričala sam vam o tome, sačuvaju takse i bolje njih da plati bogataš milion jer će da im sačuva po 10-20 miliona takse. Znači, postoje ljudi koji zarađuju ogromne sume novca i, kažem vam, mogućnosti su za sve neograničene. Možda promenite struku, možda promenite posao, možda promenite grade, živite, imate mogućnosti za sve. 6. Ako ne radite, dobit ćete pomoć od države. To nije neka velika pomoć i niko se od toga nije obogatio, ali ljudi žive, znam koji ne rade godinama i koji su na socijalnoj pomoći godinama. Svako od njih je dobio svoj stan ili svoju kuću, zavisi koliko ih ima. Ako ima male dece, obavezno dobio kuću. Ako su starije osobe, mislim starije od 40 godina, nemaju dece, 50 godina nemaju dece, svako je dobio stan i sve im se plaća. Znači, plaća im se stan, plaća im se struja, plaća im se sve. Oni dobiju pare od države da imaju za hranu i pomoć šta god im je potrebno. Nisu to sada, kažem, neke velike cifre, za ovde nisu velike,
Za Srbiju su to velike cifre, ali za ovde nisu velike, međutim, ljudi žive tako godinama. Znači, i ko ne radi, država ga pomaže. Takođe, ako se razvedu bračni parovi, i njima država pomaže, pogotovo majci sa decom. Država daje kuću, plaća joj za decu, plaća za nju, ona vodi decu u školu, ne mora da radi. Znači, to su stvarno mogućnosti neograničene. Pod broj 7 za mene mnogo važno i mislim za vas će biti mnogo važno. Kada čovjek radi u Velikoj Britaniji, on stvarno sebi može da priušti sve. Svaku garderobu može da kupi bez obzira koliko je skupa. Stvarno, ako radi, jer postoji mogućnost da uzme na 6 rata na kredit, da otplati na duže vreme na kreditnu karticu, pa će da otplati. Znači, stvarno, ja gledam sebe, od kad sam ovdje došla, ne postoji nešto da ne mogu sebi da priuštim. Hranu svako može da priušti. Sada je hrana poskupila mnogo. Međutim, opet, čovek sebi može da priušti sve, to je više plaća, manje mu pare ostaju, ali opet sebi može da priušti sve. Znači, ko radi, sebi možda sve obezbedi, možda ide na 4-5 odmora godišnje i više ako ima vremena, svako letovanje, svako zimovanje, više puta godišnje može da putuje, ljudi uzimaju po mesec dana odmora, putuju oko sveta, putuje se u zemljama na turistički, mislim, ne mogu da vam pišem, te turističke agencije mnogo rade ovde, jer Englezi, kao što znate, i sami mnogo putuju. Znači, svako sebi može da obezbedi da ode u Australiju ako želi, na Novi Zeland, ako želi u Ameriku, ako želi. Ako radi čovek ovde, znači od hrane, putovanja, garderobe, stana i tako, sve može sebi da obezbedi. Broj 9. Penzioneri ovde imaju sva prava. Znači, oni koji su radili celog svog života, oni imaju penziju koju su uplaćivali preko svoje firme, i to nisu uopšte male penzije. Od tih penzija oni mnogo dobro mogu da žive, mnogo mogu da uštede i tako. Za to vreme dok ovde neko ode u penziju, on je već otplatio svoju kuću, jer se kuće uzimaju na 20-30 godina i one se otplaćuju za to vreme. Međutim, kada se dođe u penziju, već je čovjek otplatio tu kuću, tako da ima kuću u svom vlasništvu i veliku penziju, plus svako dobije državnu penziju, koja nije velika, oko 170, mislim da je trenutno, funti nedeljno, znači nedeljno, i svako radio, ne radio, ima pravo na penziju. Znači, onaj ko je radio, on ima pravo na penziju koju je uplaćivo, plus na državnu penziju na koje svako ima pravo, radio, ne radio. To je dao 170 funti. I penzioneri ne plaćaju zdravstvo, ne plaćaju participaciju, ne plaćaju prevoz. I tako, oni recimo kada treba da odu, da ih neko čuva, to je neka druga priča. Ja sam pričala o tome kada ovde ljudi ostare i kada nema ko da brine o njima, oni idu u staračke domove, prodaju svoje kuće i od toga im se plaća. Znači, starački domovi se plaćaju i svako mora da ih plaća, međutim to ljudi ovde znaju i oni obično obezbede novac za svoju starost i štednjom kroz život, ulaganjem u neke nekretnine ili recimo, ko nije to radio, on proda svoju kuću i tako ode u starački dom. Dešava se da i muškarac, muž i žena, stari, odu zajedno u starački dom. Oni koji ne odu, ako su u mogućnosti da brinu sami o sebi, oni jednostavno izdržavaju sami sebe, imaju mogućnosti da plate da ih neko čuva kod kuće, da im donosi hranu, da brine o njima. Država se brine da dođe da im pomogne, da ih čuva, da ih pere. Postoje tu osobe koje apsolutno sve rade za njih, plaćeno od države. Znači, ta zdravstvena nega i briga o starima je ovde ogromna. Pod broj 10, ovde u Velikoj Britaniji svako ko radi, može sebi da kupi kuću ili stan i to jako brzo. Potreban je neki određeni depozit koji svako na neki način obezbedi. Na kraju uzme jedan kredit od banke, o recimo 10.000 funti, koji bi bio depozit za kuću ili za stan, zavisi od veličine. Ali hoću da kažem, videla sam i čula i gledala i pričala sa mnogima koji su mnogo mladi ljudi i uspeli su sebi da kupe stanove, kasnije kuće, to se zameni. Prvo imate prvu kuću, to je ono najjeftinija, pa posle taj kredit
imate pravo da povećate kroz određeno vreme i vratite ili prodate taj stan koji ste prethodno kupili, pa kupite veću kuću i tako kroz vreme čovjek promeni više kuće dok ne dođe do kuće u kojoj ostane, recimo, da živi do kraja svog života jer nađe svoju pravu kuću koja mu odgovara sa porodicom u tom trenutku. Ali, znači, svako može sebi da priušti. Mnogo toga još ima što nisam rekla, recimo, prevoz je fantastičan, niko ne mora da vozi ako ne želi. Na svakih 2 do 5 minuta idu autobusi, vozovi na svaka 2 do 5 minuta idu. Znači, dobijaju ljudi, kažem, preko 60 godina besplatan prevoz, imaju karte, onda mogu da putuju bilo gde da idu. I tako, uglavnom, prevoz jeste skuplji za one koji plaćaju, ali je stvarno fantastičan prevoz i svako može da ode bilo gde i u kom drugom delu države, ne samo u delu grada, vrlo brzo može da se stigne i tako. Ono što hoću na kraju da kažem, da se mnoge stvari promenile u zadnjih 5 godina i da više ništa nije isto. Za sve ovo što sam ispričala je sve isto i tačno i zato ljudi žele da dođu u Veliku Britaniju. Međutim, još bolje je bilo pre 5 godina, još bolje je bilo od kad smo izašli iz Evropske unije, od kad se desio Brexit, to i nije tako kako je bilo dobro. Znači, bilo je stvarno fantastično, život i snova ovdje čovjek mogao da ima. Međutim, od kad smo izašli iz Evropske unije i nema tih proizvoda iz Evrope po jeftinijim cenama i tako dalje, nije to tako više jeftino kao što je nekad bilo i ta situacija se totalno promenila. Ali opet, mogućnosti postoje verovatno bolje nego u svim drugim zemljama koje ovdje pokušavaju ljudi dođu. Recimo, mnogo Francuzi rade u Londonu. Oni čak i dolaze pa putuju vikendom, se vraćaju i tako. Mnogo, mnogo Francuza ovdje radi. Čak ima i Nemaca koji ovdje dolaze da rade i Italijana koji žele da ovdje dođu da rade. I, mislim, verujte mi, iz Brazila i iz celog sveta ljudi ovdje dolaze da rade. Ja ne znam iz koje države ne postoji neko koji iz neke države nije ovdje u mom projektu, recimo, gdje ja radim. Stvarno, iz Rumunije, Bugarske, Mađarske i tako. Mislim, možda ih najmanje ima iz Mađarske, vjerojatno je kod njih život dobar, pa ne dolaze toliko ovdje iz Mađarske. Mislim, makar ih ja nisam srela da ih ima, ali iz svih ostalih zemalja mnogo ih ima. Eto, toliko u ovom videu, a ja ću vam u sljedećem videu ispričati šta nije dobro ovdje, šta je bolje recimo u Srbiji ili na Balkanu nego ovdje, zbog toga što nigde zemlja, vazduh i voda nije bolja nego tamo gdje smo se rodili. To je nešto najbolje i to se ne može porediti. I ja se slažem da svako treba da ostane kod svoje kuće i ja sam trebao da ostanem. Moj život je bio takav da sam ja morala da odem, ali bolje da sam ostala kod svoje kuće i da živim sa svojim narodom i dišem svoj vazduh, pijem svoju vodu i jedem moje povrće. Ja ne podržavam nikog da treba da ode. Čovjek može da bude zadovoljan bilo gde, ako je takav, ako ima mogućnosti. Međutim, ovdje sam htjela da objasnim eto zašto je život dobar u Velikoj Britaniji. Pišite mi šta vi mislite o svemu ovom. Veliki pozdrav iz Londona za sve vas.